mladu, lepu Ivanu Luković iz Zalogovca. Dobro jutro, Ivana, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla. Srećan Savindan. Hvala takođe. Pre svega žela bih da vam se zahvalim i da vas pozdravim. Velika mi je čast i ogromno zadovoljstvo što sam danas ovde sa vama. Danas je dan kada se svaki Srbin ponosi time što je Srbin. Sveti Sava je bitan, kao što rekli, za sve učenike, studente i prosvetare i za ceo srpski rod. Naravno, nadam se da ćeš lepo proslaviti kao i svi ostali učenici i studenti. Ti si danas posebnim povodom ovde zato što želimo da predstavimo mlade uspešne ljude, a ti jesi itekako uspešna. Hvala. Tek ćeš biti. Nadam se da ćeš jednog dana doći sa diplomom doktorata. Posle mastera i svega, ovaj fakultet, Rudarsko-geološki fakultet u Beogradu, upisala si bez problema, pretpostavljam, zato što imaš sve desetke od početka prve godine. Ovo je po povod, veliki povod i zaista čestitam ti veliki uspeh. Hvala, uspeh. Hvala. Nijedna ocena manja od desetke, to je, ovo iziskuje puno rada, pretpostavljam, ali i ljubavi prema ovom fakultetu. Tako je, ali prije svega, naravno, nije tu sam rad, uvek trudim se da uvek imam vreme i za druženje i za ostale aktivnosti, da pomažem svojima. Tako da smatram da mlada osoba prosto nije kompletna ličnost ako se ne posveti svakom aspektu svog života podjednako. Zato ti imaš još i dodatnih aktivnosti, ali pre svega, pre nego što se vratimo malo na srednju školu i na tvoje diplome, a nagrađivana si mnogo puta, da kažemo koji si smer na Rudarsko-geološkom fakultetu? Inženjerstvo nafte i gasa. Odlučila si se za taj smer. Dobro, o tome ćemo pričati. Srednja škola završena, gimnazija. Gimnazija, prirodno-matematički smer. Ovde u Kruševcu. Ovde u Kruševcu. I jel si se dvoumila koji ćeš fakultet završiti ili si prosto znala da će biti ovaj? Pa jesam. U početku zaista nisam znala. Čak konkurisala sam na tri fakulteta. I na kraju ipak sam odlučila da to bude ovaj. Možda zbog petnice, eto, tako namestilo se. Išla sam na... Bila si u istraživačkoj stanici Petnica. Kako je to izgledalo? Kada je to bilo? To je bilo u drugoj godini srednje škole na nagovor moje profesorke Milanke Ilić, koja predaje fiziku u gimnaziji. Ja sam poslala svoje motivacijeno pismo u kome sam naglasila da bi to mogla da bude fizika ili psihologija, onako indirektno. Međutim, oni su mene izabrali za geologiju i eto, od tada verovatno sam znala da će to da bude negde moj poziv. To je bio u stvari taj trenutak, kada si shvatila da će to biti. U školi, u srednjoj školi, u gimnaziji, čime si se još bavila? Da li si bila neke godine svetosavski đak? Da li si učestvovala na nekim takmičenjima? Srednju školu sam završila kao Vukovac, išla sam na takmičenje iz književnosti. Uglavnom su to bili poslani na republička takmičenja i na takmičenje iz fizike. I bila sam član likovne sekcije u svom domu Pane Đukić Limar u kome sam živala. Dobro, znači i književnost i slikarstvo, to je već više toga, više interesovanja. Da li se i dalje baviš pomalo slikarstvom što se tiče književnosti? Verujem da i dalje čitaš, ali uvek kada nađem vremena, eto, posvetim se i tome. Je li to slikarstvo porodično? Jeste, jeste. Nasleđe od majke? Jeste. Od mame, da. Mama se bavi slikarstvom? Da. I više tako iz hobija, ali odlično vide. Koliko do sada ti imaš vremena za to? Kažeš da uspostavljaš neki balans, da imaš vremena za sva ta druga interesovanja? Da, pa stižem, eto, prosto pokušavam uvek da na najbolji način to vreme uskladim sa svim, tako da uspevam. Dobro, kada su krenule da se nižu desetke, pretpostavljam da su roditelji i svi tvoji najbliži zadovoljni. Jesu. Jer si možda, jer si uvek dobila desetku, jer bila neka ocena manje, pa si ti ponovo polagala ispit da bi bila desetka ili... Nisam. Uvek su bile desetke, svaka čast. Opiši nam malo sada tvoj rad na fakultetu, u ovim uslovima. Kako izgleda? Vaš fakultet je takav da imate i rad u laboratoriji, imate rad na praktični rad na terenu, dosta ste povezani sa prirodom, dosta tu ima istraživanja. Koliko je toga sada bilo u poslednjih godinu dana? Pa u poslednjih godinu dana, nažalost, sve je to moralo da se stopira, ali nadam se da ćemo, eto sad, u trećoj godini kreću terenske nastave, tako da nadam se da ćemo imati... Na terenu ove godine rad? Da, ove godine terensku nastavu. Smatram da smo se odlično uklopili svi sa ovom online nastavom. Od početka samo karantina mi smo imali sva predavanja i
i čak i vežbe ove koje su mogle. To su uglavnom bile vežbe, zadaci, i tako da smo zaista uspeli da se uskladimo sa svim tim. Otežava rad, pretpostavljam da bi više volela da si na fakultetu sa svojim kolegama. Pa da, živu reč prosto ne može ništa da zameni, ali eto, smatram da je ovo odlična alternativa i da... Da može da se, može da se savlada gradivo da. I na takav način. Ostane više vremena za neke stvari, kad fizički ne moramo da idemo negde i da se... Dobro, i pored toga ti si aktivna u nečem novom, a to je Društvo naftaša, što je za mene novina. Društvo naftaša Srbije koje je osnovano kada i ti si tu, u kakvoj funkciji? Ja sam tu član i ponuđena mi je funkcija predsjednice udruženja žena naftaša, međutim to je sad zbog korone sve moralo da se zaustavi, ali nadam se da ćemo u budućnosti da sve to promeni. Šta podrazumeva aktivnosti ovog društva? Pa aktivnosti ovog društva podrazumevaju pomoć samim studentima, povezano sa svim svetskim fakultetima, uključenost u rad ostalih organizacija, onda pomažu studentima u nalaženju mentora za pisanje master rada, stalno postoje određeni seminari i određene online radionice trenutno, nadam se da će biti i uživo, predavanje profesora sa stranih fakulteta. Aktivna si i kao mentor? Da, ja sam prve godine na našem fakultetu je organizovan taj projekat Student Mentor i ja sam se sa par svojih kolega prijavila i imam svoju grupu brucoša kojima su uvijek na raspolaganju bilo šta da mi treba, prosto da im olakšam taj početak kad već. Kako vidiš svoju budućnost? Pretpostavljam da ćeš biti na postdiplomskim studijama kao odličan student i razmišljaš o tome šta će biti, gde ćeš se zaposliti, da li ćeš ostati u našoj zemlji? Svakako planiram master, samo nisam još odlučila da li će to biti kod nas ili u nekoj zemlji, ali svakako planiram da se vratim ovde. Da odeš malo van zemlje pa da se vratiš. Da. Misliš da ti to neće biti podstrek možda kad vidiš kako se živi i radi u drugim zemljama, da se možda nećeš vratiti ovde? Pa za sad mislim da neće. To se ne zna. To se ne zna. Kako svoje slobodno vreme u ovim epidemiološkim uslovima popunjavaš? Čime se baviš osim učenja? Eto, pohađala sam par kurseva brzog čitanja i super pamćenja. To je trajalo jednog 4 meseca. Pored toga, tako, pogledam uvek neki dobar film, neku seriju, pročitam dobru knjigu. Druženje sa prijateljima, naravno, ili je svedeno na neku manju maru? Pa sad je to svedeno na minimum, uglavnom, ali ja to uvek... Nosiš masku, kako ti vidiš svu ovu situaciju sa epidemijom? Pa ja se iskreno... Je li ima bojazni? Pa ima, da, ali ja se nadam da će se uskoro sve smiriti. I da ćemo da krenemo sa normalnim životom kao što je bilo pre korone, mada svakako smatram da smo se odlično snašli svi, eto. Dobro, tvoja neka poruka mladim ljudima, učenicima, studentima za kraj? Pa pre svega da budu svoji i da uvek veruju u sebe i da ako nekada naiđu na neku dovoljnu motivaciju, da znaju da je to samo trenutno. I ako čak se desi neki uspeh, svaki neuspeh je jedan samo stepenik u uspehu, tako da nikad ne treba to da ih obeshrabri. Kada padnu da se podignu, da ne razmišljaju o neuspehu, na negativan način. Ja to si htjela kažeš. Hvala ti što si tako divna, što si tako uspešna. Budi i dalje. Želim ti puno uspeha u daljem studiranju i svemu onome što radiš. Hvala puno. Eto, čuli smo Ivanu Luković kao jedan dobar primer. Kao jedan dobar primer, dakle, evo, uspešnog studenta, želimo...